kad nemojte, ne, ne ostavljaj meni pa reći da sam ja uzem, nemojte. Okay. Ma ne, neće, neće. Ne, nemojte, nemojte. Ma ovo malo prava cura. Neka, neka, ne zna ja. Ja rekao. Ja moram uzeti kao pesmu, to je moje sestri sestra ne kaže došao na ovaj čekam. Pa. Mija, ti se laptop, mi unutra kamera mi je unutra. Bok ekipa, ja sam Ivan i danas sam vam pripremio novi video i sa mnom su danas. Thank you! Znači, ekipa, danas radimo jedan public prank slash social danas smo experiment. Se udružili. Da. Znači, ovako, da vam kratko objasnimo, imamo kofer. Poanta je u tome da će Mija doći do neke da, osobe. Da, to je Mijin kofer. Da, to je Mijin kofer. Doći do neke osobe, pustit će kofer, pitat će da li joj može pričuvat. Nakon toga dolazim ja, kažem da sam njen brat, uzimam kofer. Sad, da li će mi ljudi dati ili neće. Nagovara zapravo. Da, nagovaram ljude. I nakon toga dolaze Sven i Mija i on je zapravo njen brat i on je kao dere se na nju ili šta već. Da, kao... i onda ja podivljam, ne podivljam, ja zapravo budem ljut, frustriran kao, Mija, gdje je moj kofer? Eto, znači je, ne znam, jedva čekamo reakcije i ovo može ispast jako krivo. I... Da, može ispast kritično, ako završim u zatvoru ili negdje u bolnicu. Bože, sve je to za YouTubere. Jesam. Okej, to je to. Okej, ljudi, idemo u akciju. Da. Oprostite, možete mi samo pričuvat kofer, idem po brata tamo. Hvala. Dobar dan. Oprostite, moja sestra je pustila tu ovaj kofer sad, išla po mene. Da, je, gdje je sestra? Rekla, ide po brata. Aha, mogu uzeti kofer? Pa ne znam, nemojte dok ne dođe ona znati. Zašto? Što ne znam ko ste vi. Pa ja sam njen brat. A je brat, može reći bilo ko, nemojte. Nemojte dok ona ne dođe. Dok ona ne dođe? E, pa sad čekajte. Aha, moram se ti, ali ne mislim, moram ga uzeti jer ona otišla po mene. Ali neka, nemojte, ne, ostavljaj meni pa reći da sam ja uzem, nemojte. Ma ne, neće, neće. Ne, nemojte, nemojte. Ma ovo malo prava cura. Neka, neka, ne zna ja, sjedite, možete se... Ne znam. Gdje ne znam, prosto. Okej, okay, idem po ljudima i nas pa ću se vratiti. E, pa vrati se skupa. Je, tu je što. A, okej, okay, dobro. Jeste vi bili ovdje, niste? Ne. Pa jedan je rekao kada sestra mi ostavila kofer, ja kažem nemojte čekati, jedan mladić. Pa ja sam joj brat. E pa rekao je brat, ja kažem ostavite tu i ništa, onda otišao kad idem ja po sestru. Kak je izgovorimo dugu Vako, kosu? Vako, vaša ličina, ne znam, nisam ne dok ne pogled, samo ja nisam dala kofer dok se ne vratila. Zamisli ti to, ne možeš vjerovati. Vako, mogu ti ili kaj ja sam, evo je kao ostavim, je kaj ja sam onaj brat. Ja kažem, ne znam ja, prostavite, sad sjedite vi tu pa čekajte dok ona dođe. Znate što vjerojatno on vidio kad je se ti ostavljava kofer? Ja sam mislila da odnio kofer, ja kažem što si... E, hvala vam lijepo, unutra baš imamo i kameru i... Da. Vidite vi što danas ima. Hvala vam puno što ste nam pričuvali kofer. Ništa, ajde, bok. Ja samo malo. Oprostite mi, možete samo kratko pričuvat kofer, idem po brata. Može, hvala vam. Joj, prosite, gospođa sestra je sad pustila tu kofer, pa išla po mene, pa sam se našao tu, idem samo ga uzeti, okej? Okay? Ja, hvala što ste pričuvali. Hvala. Ovo je moj brat. Čeka, ali ti si kofer ostavila? Pa tu sam ostavila. Sad je jedan dobro riječ uzeo kofer, kaže, ne sve prije. Ne, čekaj, Mija, ali gdje si ostavila kofer? Tu, evo ga, tu je bio. Išla sam po tebe, ja sam došla. Ja, znaš da je meni laptop, kamera unutra. A kak je dečko izgledao? Kak je dečko izgledao? Kao mi isto tako. Duga kosa, kak, mislim? Mislim, kako bi znači kažel, više plav, nego vi, kažem, ja se sad sam tu dostavila kofer kada je uzela. To dobro, kaže, čekamo tamo. Se, Mija... Možda me je promakla. Jedino da te nije gledao dok nisam stavila kofer, ali... Ovdje malo, da prošetajte, pa pogledaj, vam je okay. Osim za kofer. Dobro, idemo onda pro... Pa niče, idemo ga naći, mislim, ali... Ostao je kofer i otišao taj pravac. Ali kak je sad došao, mislim... Kaže, sestra, kaže... Šta vam je rekao? Ja moram uzeti kofer, to je moje sestri, sestra ne kaže, došao mama, joj čekam. Pa, Mija,
Ti se laptop, mi unutra kamera mi je unutra. Odite, vrni, ne mogu gledati. Ništa. Pa nije, otišao, kaj je treba staviti? Semija, ubit ću te. Znači, pa ne možeš mi ta kofer ostaviti negdje. Ostavlja na povjerenje, ali je došao dječka, kaže, ja sam brat od ove curice. Kaže, da sam došao na mene gore češnje. Pa ništa, idemo. A naći ćemo ga, nije mogo daleko otići. Pa unutra je treba otišao. Pa ništa, idemo. It was at this moment that she knew she fucked up. Ne znam, ste vidio gdje je ošao? Ošao tamo? Ne, samo je prišao, tamo ja se više nisam okrećala. Nisam se više okrećala. Ništa, idemo ga naći. Ja, idemo ga naći. Ništa, eto, hvala vam. Pa, ništa. Ništa. Joj, Mija, kako si ga ostavila? Pa ne mogu vjerovat. Kako je nas je ovak. Dobar dan. Ja se ispričavam, sestra je tu pustila kofer. Ja, ne, očekao, će se ona vratiti. A, ne, neće se vratiti, zezam je tu naokolo, pustila kofer. Ja ću, oprostite, oprostite. Sad neće da sluša, a? Neće, ma, e, divlja je, divlja je. Hvala vam na čuvanju. Kofer. A, gdje se stava kofer, tu? Tu, evo ga, tu. Aha, kak je izgledao? Ko ja? Ha. Čekaj, ja se onako unutra mi je laptop, what the fuck, kamera mi unutra. Čekaj da nije, zi neko, mislim da neko došao s tobom još ovdje, bio ne, Matej ili... Ne, Matej je bio čekovani, to je tamo. Ne, da nije tvoj prijatelj nekega pokupio, ne, mislim... Ovo ja ne znam stvarno, znaš, to... Neč koji je došao je rekla da smo vi sestra, da ste malo neozbiljni i uzeo profesor. Možda je Matej, vjerojatno je Matej. 17-18 godina. Ja, ali kako je vjerojatno, kako je došao nekaj kofer, ono... Sa frajer ovdje, da ne znaš kaj kofer, da vas ne zna, ne bi došao tu meni. Matej je onda 100%, idemo na... Ne znam, ajde ga nazovio nešto. Da, on zna kofer i došao je dečko i rekao da smo mi sestri. Matej je 100%, moramo ga... Ne znam, ja mislim, ali... Zato nešto da ste divlja i tako nešto, tako je. Šta tako zezat? Pa si zira, šta si ti radila, mislim, njemu? Ništa! Mislim, ja nemoj koji zeda, unutra mi je ono laptop nije unutra, kamera. Mislim, oprostite sad na smetnje, ali... Ništa, ne znam, ja sam bio dobri volje, a sad vaše kodacije stvari, to ne znam. Hvala. Naći ćemo ga Mateju. Ne, razumijem, da, ali mislim, ja, kako staješ kofer, mislim, laptop nije unutra. Idemo tamo Mateju, može, ajde, brzo. 100% Matej. Ko je Matej?